Neću da sarađujem. Ništa te nisam pitao. Neću ništa. Pa nije mi jasno o čemu se radi. Šta te muči? Da li si dobro? Neću da ti kažem. Neću, baš neću. Neću. Pa ja stvarno ne znam šta je sa Tonikom. Znaš šta? Neću ni ja tebe da pitam šta ti je. A ja neću da ti nećeš da me pitaš šta mi je. Eto ti. Jo, pa ovo je nemoguće. Kako je ovo neću razgovaranje? Neću, tačka. Dobro. Ako nećeš i šta onda? Pa onda neću. Ma jasno mi je da nećeš, samo ne znam šta nećeš. Neću da vičeš i neću da znaš šta još neću. Da li se nekom desilo da ima ovakav problem? Sa mojom sestrom je nemoguće pričati. Ništa je ne razumem, ne znam ni šta hoće ni šta neće. Ponaša se kao mala beba. Neću da budem beba. A šta, hoćeš da budeš princeza? Neću da budem princeza. Joj. Tonika, molim te, lepo mi reci, pa šta je sa tobom? Sad sam se već jako zabrinuo. Neću da ti kažem, neću zato što sam besna. Ne verujem ti. Ti sigurno se šališ. Rešila se da se tako igraš. Zar ne? Ovo je neka nova igra, a? Ne, nisam tako rešila. Besna sam i ništa neću. I odoh, znaš? Ćao, ćao. Jao, deca, spremite se, idemo na sladoled. Neću da idem na sladoled, neću i tačka. Neću, zdravo. Ja, pa ništa, onda se ti, Bonika, spremi i idemo na sladoled. Ajde, požuri, Srećo, požuri. Au? Pa ovo je ozbiljno. Tonika nikad ne odbija sladoled. Mislim da bi bilo dobro da neko od starijih popriča sa njom. Možda postoji razlog za njen bes. A možda je mala i ne zna baš najbolje da se snađe. A šta vi mislite, kako bismo mogli da joj pomognemo? Jer ako imate neku ideju ili neki savet, pišite nam hitno. I mnogo bi nam značilo. A dok čekam vaša pisma, odu da vidim da li se Tonika malo smirila. Bar malo. Ajde, čao. Ćao. Sad baš neću da hoću sladoled, a hoću.